Vidimo ga, s policajcima, čeka ga 16.000 policajaca i ostalog stanovništva grada Čikaga koje se skupilo na licu mesta, pošto građanstvo su uvijek skupili na licu mesta, vidimo, normalno, ima puno stanovništva, staraca, žena i ostale dece, je tako? On prilazi policajcima i kaže, šta je bilo? A 16.000 policajaca odgovara, nemamo pojma! Kratko i jasno, šta je bilo? Nemamo pojma! Neko ovim našim serijama, jebate! Kad počnu da kenjaju, pa ovako ćemo, drugoj pa onako ćemo, pa se gledaju oči po 5 minuta, pa puše, svi, čim je uzbudljiva scena, svi puše, jebe mi vodu. Zašto puše, ne zna ne, pa puštaju dim kroz nosuru. Najuzbudljivije scene na našoj televiziji je scena kad pali cigaru u krupnom planu. Se gleda. Kod Amerikanca kratko i jasno, šta je bilo? Nemamo pojma! Tukel, ne mrdaj! Znaš što radiš, Mare? Da te stavim pod vojni sud, bravo. Neću te ubijem. Šta će mi to? Samo ne mrdaj. Skloni pušku. Ti si čovek, a ja nisam, tako? Bilo mi je teško, a ti si vređao. Dobro si znao da sam ženjen i da decu imam. Uzmi, pogledaj. Je lepa? Ostav se, bre, šta ti hoćeš od mene? Je lepa, pitam. A zgodna je. Ti mi znaš, skotna. Nikad u životu, bre, nisi vidio takvu. Ceo grad se okretao za njom. I takvi kao ti, što su čin imali i bolji. Nikad ne govoriš da si oženjen. Kada ti kažem kad si samo ti čovek i samo je tebi teško, drugima nije. Ne kažem da nije, samo nisam znao. Nisi znao. Imala je sve. I kuću, i haljine, i poslugu. Ja sam onda imao svoju radnju. Ja znam kakva je moja žena. Ali drugo je kurva želela. Ja još ni do baterije nisam stigao. Pa dobro, ako te ostavila, što je sliku čuvaš? Zaboravio majčina je pokvarena. Što ti ne zaboraviš Šabac? Ko si ti, šta si ti? Od platice državne živiš, upišanu ženu imaš i misliš niko na svetu ne pati kao ti. Ja sam bre bio čovek, da te kupim zajedno s platom i mamuzama. Učem se po vašarima, birtijama i zatvorima. Nosim špil, karate i sliku kurvinu. Divan, obožavaju me prosto. O, narode moj! Šta je to sa tim mojim narodom? Zamenit ću ga za neki nov. Šta će mi polovan narod? Zamenim to, pa koliko dobijem, nije važno. O! Moj narod je pretežno poljoprivredno-stočarskog, kafilerijskog tipa. Dobro je, dobro je. On meni sve šapuće. Tu mi samo šoroboće uvo. Samo mi ubacuje. Muhu u uhu. O Bože, Bože. O Bože, šta neće glava da nam pati. Samo da se ne zarati.
A za her života. U ovoj baraci sam počeo. A ovo je moja nova fabrika. Naša nova kuća mit bazen. Rekao vam treba raditi, uvek raditi. Ima rad, bajter. Šta je to? To je naša kuća u planini. Ale kuća. Jedna manja fabrika. Ja jednu fotografiju Her Milorada. Ovdje vidite. Da vidite šta je Her životno uradio za 10 godina. Še nekaj da. Mi sad moramo da idemo. Žuži, kom libe? Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Šta je bio odjedno? Šta je bio? Povako se, povako. Kad istrošio sve odrute, ja izvedim keč iz rukava, ostane tropa. Saveta! Gde su deca? Tu su, da bi bilo. Spremi ih. Vodim vas kod Dače na ćevape. A ti, Kroko, si gotov? Evo, samo da povežim još ove žice. Vezuj kod kuće. Deco! Ajde, vodi nas čale na ćevape. Blatovili. Ilovača. Majke. Pa šta mogu, ni ja ne volim, takav je posao. Dobri stovaruj, ajde. Neće moći ove noći. Molim, Velim, neće moći, gospodine Milutine. zašto neće moći? Prvo moje pare. Pa ti me zajebavaš. Stvarno me zajebavaš, ja mislim nešto ozbiljno. Za mene je to najozbiljnije. Pa Paloviću! U januaru ste rekli lova u aprilu, od tog obećanja prošle godinu dana. Nemoj da me lažete više! Ako ne predate pare, ode kuća! Šta će biti s kućom? Zapalit ću je! Slušaj, razbojniče, ako još jednom pomeneš našu kuću, pa krvi ću ti se napiti. Probaj, Laki! Izvoli! Polako, Bili. Polako, čekaj. Čekaj. Laki je malo nervozan. Pantelija je umro, pa ga je to potreslo. Pištolj! Daj mi pištolj! Sad ću da se prebacim s naše terase na njihovu, da pobijem govna i gotova stvar. Uzmite ovaj. Grejp, uzmite. Hvala, čikadača. Čikadača. Sutra odlazi. Opet. Nikad vi nećete otići u taj vaš Izrael. Idem, Pavel, sutra. Sigurno.